Ovih dana, gospodine Stankoviću, i definitivno sve četiri opštine, odnosno skupštine opština, su prihvatile i usvojile program rada deponije za ovu godinu. Naravno, prihvaćen je i finansijski izveštaj o radu. Tu zapravo i nije bilo nikakvih problema. Vi ste već počeli praktično da radite jer ste dobili saglasnost resornog ministarstva. Upravo tako, pre svega su skupštine osnivači dale saglasnost na plan poslovanja deponije predviđen za ovu godinu i obzirom da je tu bilo malo nekih, da kažem jednostavno, tehničkih grešaka u samom tom planu, malo se odužilo kompletno ovo usvajanje proceduralno, ali smo imali i preporuku svih skupština da se ponašamo u skladu sa tim planom u onom delu gde je bio isprava, naravno. Konačno smo sve to usaglasili, dobili saglasnost sve četiri skupštine osnivača i taj plan je po meni malo ambiciozan, obzirom da pre svega sagledava investicije i mi smo sada dužni da se u skladu sa tim planom i ponašamo, da ga sprovedemo u delo i to je nešto najznačajnije što se tiče građana celog Pirotskog okruga, da taj plan jednostavno ne bude samo na papiru i da ne bude samo usvojen kao dokument ili lepe želje, nego da jednostavno bude stvarnost koja će se ogledati u sistemu za sekundarnu separaciju ovde na deponiji, koji će se ogledati u svim onim segmentima poboljšavanja zaštite životne sredine samog ovog lokaliteta, kako u ambijentalnom smislu, tako i u smislu interakcije sa životnom sredinom. Znači, imamo tu niz mera koje ćemo sprovesti kako bismo još više zaštitili životnu sredinu i više od onih predviđenih mera koje su do sad bile sagledavane. To je suština plana i to je nešto što nas čeka u toku ove godine za realizaciju. Sve to je proisteklo iz već usvojenog finansijskog izveštaja za prethodnu godinu, za koji je takođe data saglasnost četiri skupštine osnivača. I obzirom da smo tu predstavili dobre finansijske rezultate i dobra sredstva koja smo prošle godine, da kažem, eto, uz sveopšte angažovanje kako opštine osnivača, tako i samih radnika na regionalnoj deponiji i komunalnih preduzeća koja su nas pratila u celoj toj priči, sva ta sredstva smo predodredili, znači uspeli da pre svega zaradimo, a onda i da ih opredelimo za investicije. Upravo to je najznačajnija stvar u svemu tome, da je ovo godina investicije za regionalnu deponiju. Pa ovo godina je sigurno godina investicije i godina podizanja celog sistema za upravljanje otpadom na jedan značajno viši nivo, ali takođe mi ne smemo da ispustimo i ovu smernicu koju smo prošle godine vođeni. Kao prva godina rada mi smo se trudili da što više komunalnog otpada dovezemo ovde, da jednim pravilnim poslovanjem taj komunalni otpad, jednim pravilnim upravljanjem tim komunalnim otpadom, da to jednostavno, da kažem, rešimo na pravi način i da na taj način ostvarimo tu zaradu. Mi moramo i ove godine da vodimo računa, jer doći će i naredna godina. Što bolji rezultati i ove godine, otvorit će nam put da ove investicije nestanu čisto na ovom nivou, već da odu i korak dalje. I to će uvek biti opredeljenost deponije, znači da uvek ide i u korak sa razvojem tehnologije, sa razvojem vremena, u svakom pogledu, da bismo imali jedan značajno osavremenjeni sistem za upravljanje komunalnim otpadom u Pirotskom regionu i da građani prepoznaju u celom tom sistemu nešto što ih ipak izdvaja od ostatka Srbije, koja još uvijek, moram da kažem, eto, trudi se da se priključi, ali još uvijek u kompletu i za celog ovog regiona možemo ovim da se pohvalimo u svakom slučaju. Naravno, bit će prilike da razgovaramo o vašim planovima, realizaciji planova, poslovima koje imate. Ono što je u ovom trenutku važno jeste da ste uspeli da i svoje obaveze uskladite sa Zakonom o javnim preduzećima. Šta tim povodom možemo da kažemo? Danas smo imali u potpisivanje ugovora o organizovanju JKP regionalna deponija. Taj ugovor je, ja mislim, 2011. godine već potpisano od strane četiri predsednika tadašnjih skupština. U međuvremenu došlo je do izmene
Zakon o javnim preduzećima i mi smo bili u obavezi da uskladimo taj ugovor, znači da jednostavno bude kompatibilan sa Zakonom o javnim preduzećima. To je urađeno od strane nadzornog odbora, dato na usvajanje skupštinama. Sve četiri skupštine su nedavno dale saglasnost na ovaj ugovor o organizovanju ovog preduzeća. Tu se pre svega misli na samu tehniku sprovođenja zakona, znači nekada su postojali upravni i nadzorni odbor, sad više nema upravnog odbora, sad je to samo nadzorni odbor. Takođe, gledalo se kroz ovo iskustvo od nekih godina i po dana da tamo gde god je bilo potrebe za nekim bržim delovanjem, gde se čekalo dugo na neke odluke skupštinske ili ovo, da se to malo i tehnički ubrza, tako da imamo par članova ovde u ugovoru koji će ubrzati samo donošenje odluka, jer nekad se desi da jednostavno niko nema lošu nameru, niko nema neke, da kažem, odbojnosti prema nečemu što je predloženo u Skupštini, ali jednostavno ne postoji zasedanje Skupštine u nekom periodu. I mi ne možemo da dobijemo saglasnost i nismo operativni na tržištu. E, to će se prevazići upravo ovim ugovorom. Danas su četiri predsednika opština okruga potpisale ovaj ugovor, dale saglasnost na osnovu ovlašćenja koje su dobile od svojih skupština i mi danas nastavljamo da radimo u skladu sa ugovorom o organizovanju javnog preduzeća na jednom, da kažem, eto, takođe uzvišenijem nivou nego što je do sad bilo i to sve pokazuje pre svega da je ovo javno preduzeće jedan dobar primer koji u praksi funkcioniše, kako mogu četiri opštine okruga da sarađuju po ovom pitanju koje je jako važno za građane ovog okruga i to da sarađuju na najbolji mogući način tako da građani osećaju i konkretno osete dobrobiti usaglašavanja stavova kako skupština, tako i predsednike naših opština.